Evo nas opet na jezeru Kasapskada, mjesec je novembar. Napolje je hladno, voda je 13 stepeni, lišće već počelo da opada, jesen je uveliko počela. Rezanje počinjemo na poziciji broj 10, koje nije baš pogodno za ovo doba godine. Ali smo se odlučili za ovu poziciju pa ćemo vidjeti šta će biti. Hranimo bojilama skoza bejc. Štapovi su zabačeni. Preostaje nam samo da čekamo i da vidimo šta će da se desi. Neki kažu da šaran u ovo doba godine jede sve više i više da bi se pripremio za zimu. Međutim, ja nisam siguran da je to slučaj na komercijalnim revirima. Iz mog iskustva, šaran u ovo doba godine jede sve manje i manje, sve ga je teže i teže uloviti, ali eto, mi smo tu, pa ćemo vidjeti šta će biti. Ovo je prva riba za danas, došla je na skoza bejc red. 11,3 kg. Prelepi divljak, jak borac. Vratit ćemo ga pa ćemo vidjeti dalje.